Stio sam. Što misliš, koliko ovo čvrsto gore? Ko je? Ovo? Ova cije gore. Pa čvrsto je. A? Na šta ću imati? Ajde, donesi ovaj... Imaš kecelje. Šta? Kecelje, kecelje donesiš. Imam. I treba mi ovaj... malo najlona koji imaš. I rukavice obezda. Imam. I tamo skloni to, se može... Se može prolaziti ovaj, skloni to. Da ovaj... Treba će. Radi nešto. Ajde, šta? Ajde, obuci kecelju. Ćemo da vidimo kako ćemo. Uvijek kecelju. Kecelju, kecelju. Ovdje ćemo, donesi na ilog. Dođe ovaj. Ovdje ćemo, tačno ovdje ćemo ovaj, da bude sredina ovdje, razumiješ? Pa je rukavice stavi, jebo ga Bog. Pa nemoj mi, Kelly, bez rukavica ništa u životu da radiš. Meni je malo tamo k tebe, samo eto koliko. Tamo? Pa ja, pola metra još tamo. Da bude ovdje sredina, razumiješ? Jebote, mogu, ovo nisam radio da jebam. Ovo je jebe, ti. Ovo je još živ, bre, pizda. Da sad ćemo joj. Vem ti.